was very emotional because bilo je vrlo emotivno. Janko's last. Jer je ovo Jankov poslednji meč. Sorry, it's not. Izvinite, because ovo nije zbog toga da li smo pobedili ili izgubili. Samo da bi razumeli. Četvorica igrača koji sede ovde. To je zlatna generacija našeg tenisa. Ovo je sada kraj te ere. Jer se Janko povlači. Ali on će uvek biti uz nas sve vreme. Ja bih samo ovom prilikom hteo da se zahvalim svim momcima. Za njih 20 godina niko nikada od njih mene lično nije razočarao, zato što svi mi znamo koliko je težak i naporan ovaj sport, koliko se nosimo i sa lepim i sa lošim emocijama. I iskreno, u celoj mojoj profesionalnoj teniskoj karijeri, ovo su moje najlepše nedelje, pa makar se završili ovako.